Mihajlo, postoje utakmice u kojima je važno samo pobediti. Ovo je bilo značajno pobediti, zaustaviti ovo što se pre toga događalo. Jeste bio to meč sa malo koševa, jeste da je bilo obrta, ali na kraju ipak ono što je najvažnije, to je radujemo se, pobedili smo jednu mladu poletnu ekipu koja je umela da igra protiv nas. Jeste, odigrali smo dobru utakmicu, radi se o ekipi koja je u usponu, u kojem ja smatram, mislim da im rezultat nije prioritet. U meni je to odličan potez, pogotovo u Srbiji, da se radi sa mladim perspektivnim igračima i ovo je pokazalo da Užice itekako ima potencijal i da će sigurno sledeće godine biti ekipa koja će se boriti za gornji deo tabele. Mi smo ovom pobedom osigurali tih nekih, to neko četvrto mesto, ali ja sam nezadovoljan tim stvarima. Videli ste da je jako teško, ipak smo imali dva poraza. U Zemunu su nam stvarno Zemunci nadigrali u svim segmentima. Teško je bilo povratiti ih u život. Evo, samo ste videli da nam nije sve baš išlo od ruke, ali opet možda je ova prva utakmica da smo odigrali odbranu na nekom nivou, ali napad je stvarno zaustavljen. Filipović cijele nedelje, 3-4 dana nije trenirao, 3 dana nije trenirao zbog zuba, pokušao koliko toliko da pomogne, ali videli smo da nije u šutarskoj formi. Ali dobro, idemo dalje, spremamo se za Proletar Zrenjanin, utakmica koja sledi. Potrebno je da se još neke stvari poprave, pogotovo igra u napadu koja je ogledala naše. U zadnjih dve utakmice stvarno pobacili u tom segmentu, znači kod ima vreme da se radi. Svi smo se radovali, Žika nas je oduševio ovim svojim skokovima i potezima. To je nekako obeležilo utakmicu. Dobro, na kraju je se izvukao, ali Žika je stvarno momak koji je početku stvarno dobro igrao. Sad pokušavamo da ga podignemo još više. On se raduje igrajući košarku. Tako, on uživa u tome, ali mislim da treba još mnogo da radi, pogotovo u tom nekom odbranu, ali o tom potom mislim da toga treba odličati. Nije Žika pobedio, pobedili su svi ovi momci, svi su i odigrali. Govorimo o detaljima samo. Da, ovo je stvarno podiglo i publiku i sa lepim sećanjem odlazi publiku kući. Čestitam na pobedu. Hvala vam.